Alpinizam u Gornjaku postoji već 65 godina. Sportsko penjanje je prisutno u poslednjih 5 godina. Alpinizam je oduvek imao samo svoj rivalski duh, ako je to neko posebno naglašavao. Nikada sportsko-takmičarski, koji je u poslednjim godinama nametnut i unosi upravo negativno delovanje na alpinizam. Danas ljudi koji se započnu baviti svojim alpinizmom najčešće veoma brzo pređu u sportsko penjanje iz razloga što im je smeta dalek pristup, smeta vreme u spustu, smeta neopreljeno smeri, smeta krušljivost prisutna i ostali problemi koji su donekle eliminisani u sportsko-penjačnim smerima. Prvenstveni smeri postoje i posle 60 godina u Gornjaku. Alpinizam nije završio svoj smisao postojanja. Kada smo ove 2014. godine opet grade tu smer, otvorili smo najvišu stenu u Gornjaku. Kada sam pričao o tome sa Srednje Maždajela, oni su rekli, aha, to je velika stena, znači njima je to poznato, ali mi smo morali doći da izmerimo penjačkim užetom njenu dužinu. Sa puta kada je posmatramo, ona nikad tako ne deluje. Nikada ne biste rekli da ona toliko visoka. Ova stena koja sad penjemo je mnogo bliža, ali pored toga prilično neposećena. Smer koji smo očima našli je u delu stene koji je prilično gladak i eksponiran. To je ujedno jedna prečka koja vodi sistemom ljuskih pukotina i prolazi glatke eksponirane ploče s desno, levo i na gore. Penjenje prečke ima svoju posebnu dinamiku. Upravo smo videli poslednje mesto na kome je prvi penjač mogao da stane na dve noge i da se drži rukama. Od tog mesta pa nadalje, penjanje je takvo da se neprekidno mora držati barem jednom rukom. Nemoguće je naći takvo mesto u kome će da se odmara samo na nogama. U tom smislu i sva svoja međuosiguranja on će morati posvetiti samo jednom rukom. Evo ovde na snimku primetit ćemo da se neprekidno drži jednom rukom dok pokušava da zakove svoj klin. Može ruke izmenjivati, ali uvek jedna ruka mora biti zalepljena za stenu. Kasnije se to još i više može uočiti i u tom smislu penjač koji bi hteo ovo da ponavlja mora biti veoma dobro obučen u smislu postavljanja svojih međuosiguranja, jer ih on mora postaviti tako što se neprekidno drži samo jednom rukom i dakle sve radi sa jednom rukom, bilo levom ili desnom. I sportski penjači i alpinisti vežbaju upravo to, da sve radnje mogu da rade podjednako uspešno i levom i desnom rukom. Po tome što se neprekidno mora držati, mi smo zaključili da u osnovi težina ove smeri ne može biti ispod 5. Ona zbog težine detalja možda i ne prelazi čak i da se izbuši ta smer. Siguran sam da bi oni koji ponavljaju zaključili da ona svakako nije lakša od 5. Težina je dodatna zbog problema koji sam već napomenuo, a koji se očituje u činjenici da ne postoje školske rupe i pukotine u koje se osiguranje mora postaviti, nego su to uvek improvizacije koje se mogu naći i treba biti veoma dobro obučen da biste se snašli, da postavite dobro osiguranje o tome. Pad u ovom smeru nije opasan, zato što je ovde stena kompletno eksponirana vertikalno i preko vertikale, ali je problem u tome što ćete posle pada otići u klatno, a tada ćete garantovno sastaviti sa stenom. Tada šta će se desiti nije moguće predvideti i to predstavlja veliki problem. Zato je ovde u stvari veoma opasno penjati, a da ne postavite međuosiguranje. U tom smislu nikako ne preporučujem da početnici uđu u ovakvu smeru. Prilikom penjanja ove smeri vi nemate mogućnost da svoje oprimke proveravate kuckanjem itd. Nego dok se jednom rukom držite za jedan oprimak, drugom pokušavate dohvatiti druge. Ali pri tome prvom rukom nikako ne puštate oprimak dok onaj drugom
ne isprobate. U ovom slučaju vidjet ćemo kako se prvom penjaču upravo desilo to. Dohvatio oprimak koji mu se izmakao ispod ruke. To je prilično neprijatna stvar kada vam se desi u smeri i u tom trenutku kroz telo vam to struji adrenalin. I sada je pravo vreme da se jednom zauvek razbije farsa oko adrenalina i njegove prave funkcije u alpinizmu. Obratite pažnju, upravo se desiti činjenica da će, evo ga, kamen je pao ispod ruke, penjač je ostao na drugoj ruci, odmah se uspravio, duboko uzdahnuo, još dublje izdahnuo, ne bi li prekinuo dotok adrenalina i nastavio kretanje svoje u smeri. Adrenalin je u stvari za prvog penjača i za pravog alpinistu velika smetnja. I niko od pravih penjača ne želi da mu se adrenalin pojavljuje u telu. I kada se to desi, onda uvek pokušava da dubokim udasima i izdasima zaustavi dalji dotok i da poniši i prisutnost koji već izlučen od adrenalina. Adrenalin u stvari se javlja kod početnika i kod ljudi koji još nisu naviknuti na ovakve stvari i njima to u principu i ne smeta jer onaj prvi penjač to u stvari nema, ali za prvog penjača, ponavljam, prisustvo adrenalina je u stvari upravo stvar koja će ga zaustaviti pa možda čak i srušiti u napredovanju. Tako da u stvari prava uloga adrenalina je negativna, a ne pozitivna i niko od nas u stvari ne želi da mu adrenalin curi kroz telo dok penje. To može se desiti kasnije ili pre, ali ne nikako u toku penjenja. Još mali napor i prvi penjač će izaći iz problema i težina prvog rasteža. A potom će za njim krenuti njegovi sapenjači. Pri tome on će morati da nađe veoma dobro sidrište kojim će da obezbedi da njegovi sapenjači mogu sigurno da nastave svoje kretanje i drugi penjač je krenuo. Ovdje je odlična prilika da se jednom objasni i koliki je problem i zašto je važno naći odgovarajućeg sapenjača. Recimo, Ana, dok nije došla u našu navezu, je redovno imala neprijatne iskustva sa svojim sapenjačima. Otprilike u zadnje 2 godine od kako penje sa nama, ona nema više ni jedno jedino negativno iskustvo. Jer problemi u stvari nastaju kada se vi navežete sa nekim u navezu, pre svega u odgovoru na 2 pitanja. Mogu li ja tebe voditi? I drugo, možeš li ti mene slediti? Ali kada su na ta 2 pitanja potvrdno odgovori, tu nije kraj, tek onda postavljaju pitanje koliko su naše ličnosti usklađene, koliko su naša znanja, poznavanje tehnika, koliko nam je naša međusobna kondicija itd. Usklađena, koliko mi u stvari možemo zajedno da egzistiramo. U tom smislu, kada se formira prava naveza, onda se ona veoma teško razvija. To možda prekine samo neumitno životno dešavanje. U pozadini sada vidimo smjer koji smo penjali u prethodnoj epizodi, to je Mikijev stup. On se nalazi iza ovog dugačkog jezička koji je Anin stup i odmah iza njega prva sledeća vertikala je Mikijev stup. Sada se vidi koliko je ta smjer zaista eksponirana i kako ona izgleda. U trojnoj navezi, već sam rekao, problem za drugog penjača nije nikakav poseban. Propustili smo da snimimo situaciju u kojoj se vidi da srednji penjač kome se odlomila gomila kamenja težine bar 200 kg ga nije omela upravo zbog toga što je bio sa 2 strane dobro osiguran užetom. Jednim ga održava prvi penjač od gore, a treći penjač od dole. I on je uspeo da bez ikakvih problema se sačuva od pada, nekog težeg pada, usled toga da mu se odromila ogromna količina pokretnog kamenja. Kada drugi penjač završi svoj uspon
uspon i dosegne prvog penjača, obično on preuzme osiguranje prvog penjača za dalje, dakle krene prvi penjač dalje, pa je uvek dva rastežaja su između ta tri penjača. U ovom slučaju, pošto je prvi rastežaj bio ključan, sačekali smo i trećeg penjača da nas dosegne na prvom sidrištu, pa smo posle nastavili lakšim rastežajem do kraja. To je razumljivo zbog toga što je to u stvari i ključni rastežaj, a i sama smer je dugačka samo dva rastežaja, odnosno 100 metara, i nije bilo neophodno da se prvi penjač toliko udaljava, niti da žuri. Uspon kroz ovakvu smer ne traje dugo ako su penjači upenjani, pa je to takođe dodatni razlog zbog čega nije neophodno da se mnogo žuri u napredovanju. Pravu težinu prečke u stvari doživi tek poslednji penjač. Čak je i prvom penjaču lakše proći kroz prečku nego zadnjem penjaču. Zato što u stvari zadnjeg penjača cima uže koje zateže njegov prethodnik i tu je veoma važno da to uže ne bude preterano zategnuto, jer mu to u stvari predstavlja pretnju, odnosno smetnju u napredovanju, stalno ga vuče u pravcu u kome on obično ne ide van vertikale i bukvalno ga skida sa stene. I zato je u stvari osjećaj trećeg penjača u prečkama najžešći. Verovatno smo trebali promeniti navezu u smislu da smo Anu možda mogli poštedeti ovakvog iskustva, ali svakako da njoj to neće biti loše, odnosno mnogo se više uči kada si opterećen, nego kada te oštedimo, tako da zbog njenog napredovanja ovo je svakako neće mnogo štetiti. Može se uočiti na snimku dijagonala kojom ona treba da prođe i vidi se u stvari da je to jedino mesto gde je stena pomalo razbijena. I levo i desno, i gore i dole, stena je potpuno glatka i previsna. I kroz nju je veoma teško napredovati u alpinističkom smislu. Sportski penjači bi svakako tu mogli naći za sebe nekoliko smeri koje bi bile prilično atraktivne. Stena je u stvari veoma čvrsta, a ovde je malo okušljiva samo zbog toga što u stvari postoji to razbijanje, postoji taj razbijeni deo. Ali levo i desno tu gde stena nije razbijena, ona je veoma kompaktna i čvrsta. Našim prolaskom stena je prilično očišćena od kamenja koje je lako obruniti i srušiti, tako da sledeći penjači mogu biti prilično mirni u smislu srušljivosti, jer većina onoga što bi otpalo mi smo već srušili. To u stvari predstavlja problem prilikom ocene težine prvenstvene smeri. Tu ocenu ne treba da daju prvi penjači, to bi treba da daju oni koji ponavljaju ovu smer. Tako smo, kada smo ispenjali smer u spomen Nadu Lazareviću, prvo ocene dali kao 4, tako nam se učinilo, međutim kada smo je posle ponavljali, videli smo da su se tu ljudi prilično zaglavili i da postoji detalj koji smo morali podići na 5-. Sasvim je moguće da i u ovom smjeri postoji neko mesto koje će prvi ponavljači podići u svoje ocene. Ali, pošto smo mi veoma dali lep opis i pošto nismo krili da u ovoj smeri postoje težine, a i dali smo ocenu koja je 5+, siguran sam da oni koji ne mogu da penju šestice neće ni pokušavati da uđu u ovakvu smer. Posle Aninog prelaska ovih težina, ostalo je da samo prvi penjač po grebenu izvuče drugi rastežaj koji je bio težine u skokovima 3, ali ni blizu nije bio težak kao ovaj prvi rastežaj.
Stezanjem vrha, kao što se vidi, smer je savladana i tako je Gornjak dobio još jednu novu alpinističku smeru, koja se zove Za Anin rođendan